Приморкиня коня яше, приморкиня коня яше. На Дунав се навијаше. На веслу прича. Будва. Бока Которска. Сама собом говораше. Мили Боже, лепа лиса, мили Боже, лепа лиса. Будва, нажалост, никад није стигла до оног тренутка у којем Медитеран почиње да нуди своје богатство. Свака власт не жели да живимо у хармонији. Ми у Црној Гори живимо толико дуго на поделама, још увек се нисмо помирили. Окружени грубим вашаром материализма, вјерујемо да ће духовна традиција култа Богородице побиједити. Њу напросто бетон покрива са све четири стране и скрова. Нити дух може да изађе, нити да уђе. Ми заиста имамо срећу да живимо овде где изнад нас има велики број цркава и манастира. Та духовна вертикала која постоји. Izbrisan je ne samo odnos prema duhovnosti i prema kulturi, vjerujem i prema svom opstanku, opstanku u ovom vremenu, u ovoj generaciji. Crna Gora je bila kamen, a mi smo dolje bili more. Vazda su vjetrovi kulture i svega onoga naprednoga išli ozdol prema gore. Produkcija Šta hoćeš? Matica Boki.